poštovanje i iskreno ja podržavam to, eto. Dobro, Luna. Samo sam hteo da vidim koje je tvoje mišljenje vezano za to. Dobro, eto, ja sam rekla iskreno, koja je uvek i sam iskrena i to je to. Znači, od sada će kolektiv trpeti ako je nešto smor za slogu. Ne, neće kolektiv trpeti. Dosta njih je nije išlo, ovo je boleo stomak, ovo je ovo, ono, pa niko ništa nije. Ništa se nije desilo, tako da ako će slobino jedno... A šta je slobu bolelo? Pa slobu boli ruka. Eto, on kaže da ga je jutros bolila ruka. Ja sam ga jutros pitala kad su ustali svi, rekao sam da ideš na posao, on je rekao ne. Ja sam pitala što, on je rekao pa boli me ruka, ja sam rekla okej. Okay. Tako da, ne mogu njega da terem, ja njemu mogu da kažem moje mišljenje, ali daleko bilo da ja njemu branim.